Ja sam završio zaštitu bilja na Poljoprivrednom fakultetu i ovde radim u IKP Zelenilo kao referent zaštite bilja i sa svojom ekipom održavamo zelenilo, održavamo, štitimo i sprečavamo bolesti, štetočine i tako dalje. Na rasadniku ima nas oko 30-ak. Žene se bave cvećem, muškarci drvećem, a ja sa svojom ekipom štitim i drveće i cveće. Ovaj posao je jedan od poslova koje ja radim. Bavim se muzikom i imam bend koji se zove Neozbiljni pesimisti, koji je autorski bend. Uglavnom, jedan lep posao koji mene lično nadahnjuje i dopunjava moj život. Svirali smo i na mnogim humanitarnim koncertima, kako u Srbiji, tako smo svirali i u inostranstvu. Svirali smo u Somboru par humanitarnih koncerata za pomoć uglavnom deci koji su oboleli od nekih retkih bolesti. Prepoznaju me ljudi kao muzičara, to jest člana Neozbiljnih pesimista, a ovo što radim u Zelenilu, to me ne prepoznaju.